she comes on like a rose. To što ovako puca ne znači da sa ovim autom nešto nije u redu. Naprotiv. Štedi nam gorivo, smanjuje štetne izduvne gasove, povećava dugotrajnost motora, jednostavno motor bolje radi, duže traje, sveukupnu sliku rada motora poboljšava. Zvuči neverovatno, ali šta to pomaže da ovaj auto ima takve karakteristike? Moj auto ide na vodu. Zoranov auto u stvari koristi dizel gorivo, ali i destilovanu vodu. Čim sam ugradio, nisam prepoznao da je to moj auto. Odmah je auto brže išao. Iako postoji još ljudi koji tvrde da su izumeli auto na vodu, Čedomir tvrdi da je prvi u Srbiji patentirao HHO generator. To znači da se iz destilovane vode izloči vodonik, koji je sam po sebi gas. Štedi gorivo tako što povećava energiju koja se nalazi u gorivu. Znači ovo je dodatak, hibrid, na auto ostaje sve kao što je bilo, ništa se ne menja. Pronalazači tvrde da aparat može dugo da traje, ne smeta mu ni kiša, ni sneg, a sklopi se za nekoliko minuta. I on se sastoji od hilzne, čelične hilzne, debljine 2 mm, sve je kompletno odrađeno od prohroma. I unutar te čelične hilzne se nalazi ćelija koju vidite kako izgleda sklapanje te ćelije. Da bi nas uverili u snagu vodonika, izumitelji nam pokazuju još jedan eksperiment. I evo vidite kolika je energija se nalazi u toj maloj količini vodonika. Pogledajte šta radi vodonik. Za ugradnju ovog generatora potrebno je oko 2 sata, tvrde stručnjaci. Struju smo već sproveli, tu je elektronika, ta što je sprovedena već u kabinu. Aparat se stavlja gde god ima slobodnog mesta. Ovde crevo na usis smo stavili, odakle će iz aparata da izlazi vodonik i da ulazi u usis motora. Troši između 30 i 50 ml destilovane vode. Ovaj generator se može staviti u bilo koje vozilo, bez obzira koje gorivo koristi. Smanjuje potrošnju od 10 do 30%. Neki slučaj možda se desi kod dizela da bude i do 50%. Dobijete malo na snazi, čuva motor, pošto je vodonik najčisti gas. Nema dima pozadi na uspuku, toliko ne zagađuje. Oni koji su u svoj auto već ugradili generator potvrđuju ekološki momenat. U tehničkom pregledu stavili sonde na izduvni gas, ja primijete skoro da ih nema. Volim novine i uvek sam za nešto što je ekološko, a ovo je ipak vodonik, ekološko gorivo, manje zagađuje okolinu i čim auto bolje radi, automatski je bolja, manje i potrošnja goriva. Ako vozilo ima preko 2000 kubika, moraju se ugraditi 2 generatora. Ovaj auto ima mnogo više. Mene je konkretno interesovala snaga. I dobio sam neki 20% snage više nego što inače moj auto ima otprilike. Ja sa tim cheap tuningom 224 konja, ovako sad negdje imam oko 250 konja. Da bismo se uverili u sve ove tvrdnje, otišli smo po drugo stručno mišljenje. U radionici Ralević ne ugrađuju HHO generator, ali ga i ne vide prvi put. Imali smo par automobila ovakvih i baš se dosta vidi da je smanjena potrošnja goriva. Također povećavaju startnost motora, smanjuju izduvne gasove. Par automobila koje smo rasklopili tu glavu, primećuje se da nema uopšte čađi unutra, čisti je motor. Ali u početku bilo je i skeptičnih. Bilo je čudno kako može da smanji potrošnju goriva. Još bilo čudnije što više dizel može da smanji potrošnju dizela za 50%. Pojavit će mi se voda u motoru, ne znam da li vodonik podiže temperaturu goriva, da li je bezbedno, otiće mi auto u vazduh. Znači, to su klasična pitanja koje ljudi postavljaju. U principu
Znači, ovaj sistem i ova tehnologija kakao gasa se primenjuje u svetu. Međutim, da li je moguće da će voda ikad biti jedino gorivo? Misle ljudi da to sipaš vodu u rezervoar i da voziš, ali to je za sad nemoguće. Da kažemo, je tabu tema trenutno. Priča se da je svetski naučnik koji je prvi izumeo pravi auto na vodu misteriozno nestao. Dakle, dok ima nafte, vozit ćemo automobile.